Nalazimo se u Molo Montenegro, tačno u radnji smo Legend. Legend, naš stalni shopping partner. Trenutno je nam interesantna akcija kada je Legend u pitanju, tvoj savršen kroj. S obzirom da ti imaš savršen kroj, sa nama Jelena Đorđević. Da li si ti ranije probala taj džins? Ili je ovo prilika da ga sad probaš? Pa da, ja kad god pomislim na Legend, meni je asocijacija prva farmerica. Uvijek sam imala, doduše ranije, problema da pronađem kroj za sebe jer sam bila jako, jako mršava i tada se baš nije proizvodilo za tako mršave djevojke, ali u Legendu sam uvijek mogla nađem neke strč farmerice. Sada mi je drago da je opet da je stigla nova kolekcija koja, koja ima raznorazne modele. Dakle, jako je teško i punim damama i damama koje su i djevojkama koje su specifično građena pronađu farmerke. Postoje neki drugi brendovi koji rade samo jedan kroj i onda se djevojke razočaraju jer ne mogu da pronađu farmerice, a budimo realni, farmerke su nešto što je neizostavno u ormaru svake djevojke, pa i kod mene, i uz visoke potpetice, i uz patike, i uz čizme i tako dalje. Tako da mi je drago da Legend stvarno ima dobre modele i uske nogavice i ravne nogavice. Sada se i traperice vraćaju, dakle Legend nudi i niži struk i visočiji struk da se sakrije ono što treba, da ništa ne preliva, da onako to na zadnjici lijepo stoji. Naravno, farmerke su svima jako bitne, tako da ovdje kad se dođe onako legne sve kao da je krojeno za nas. Ja, zaista, o tome su i itekako poveli računa, zaista taj čudesni kroj koji radi Legend je sad svima mnogo interesantan, ima raznih dezena, boja, zaista kada je tekstil su pitanje o svega po nešto. E sad, ti si poznata po tome da uvijek imaš odlične haljine i odlične farmerice. E sad, uz te odlične farmerice sigurno će ti ići neki Legend. E sad vidimo što je to, s obzirom kada si na tim nastupima, tu si primijećena, kao što sam rekao, odlične haljine i sad, naravno, farmerice. S obzirom da imaš odličan styling večeras, želim da te pohvalim. To je sve nekako u tonu, trendu i naravno sad će mi da vidimo šta je to interesantno. A mi ćemo poslati na naše gledateljke da obavezno, naravno gledalce, potraže taj neki savršen kroj za njih, jer zaista jeste savršen kroj. Kada je Legend u pitanju, zaista su vodili računa. Hvala ti puno. Hvala i vama.